U 1062. emisiji Jel rodilo saznaćete. Šta se dešava sa žetvom ozimih žitarica? Je li organska proizvodnja šansa ili šarena laža? Zbog čega malinari iz Vojlovice ne protestuju? Je li potrebno stručno znanje za korišćenje pesticida? Zbog čega u Omiljci paori bojkotuju zaštitu životne sredine? Kada će lipicaneri jezditi starim Tamišom? I kako je seljaku danas? Kakav rod pšenice se očekuje? Ja očekujem prinose koji će se kretati oko 6,5 tona po hektaru, negde prosek, da kažem između 6, 6,5 tona, što je otprilike prosek višegodišnji na ovim područjima. Kakve su šanse u organskoj proizvodnji? Organska proizvodnja se širi u celom svetu. Širi se. Znači, sve više, a šta to u stvari pokazuje, sve više kupaca poljoprivrednih proizvoda brine o svom zdravlju. Kakav je posao u malinjaku? Posao je ko u vinogradu, znači traži roba, ne gospodara, spava među njima. Žetva ječma u Južnom Banatu je počela, a žetva pšenice samo što nije počela. Ovog leta žetva ozimih kultura koja je u Južnom Banatu već počela, bit će pomerena nekoliko dana zbog obilnih padavina koje su u atarima ovog regiona donele nekoliko desetina litara kiše po kvadratnom metru. U Srbiji je pšenica zasijana rekordno velikim površinama u odnosu na prethodne decenije. Više od 670.000 hektara je pod pšenicom, a u četiri južnobanatske opštine, Pančevu, Opovu, Kovačici i Alibunaru, pšenica se nalazi na 25.000 hektara. Bez obzira što trenutno kiša odlaže žetvu hlebnog zrna, nastavak se očekuje tokom naredne sedmice. U odnosu na prošlu godinu, raspored i količina padavina bili su dobri, ali cena proizvodnje je veća, pa je to jedan od problema sa kojima se sreću ratari, pošto se očekuje otkupna cena prema paorima od 16 do 17 dinara. Pšenica zaista čeka samo početak žetve, to je pred punom zrelošću, kraj voštane puna zrelost i zaista samo je pitanje kada će se ući u polje i krenuti žetva, bukvalno u čitavom regionu. U martu mesecu smo imali izuzetnu pšenicu, znači očekivalo se pre onog prvog tretmana, očekivalo se da će to biti rekordan prinos pšenice kao što je izgledalo na poljima. Tako da smo svi skoro primenili taj stimulator rasta pšenice, međutim nakon toga smo imali april kakav je bio i pola maja i videli smo da su te visoke temperature ipak presekle pšenicu, tako da neće biti taj rekordan rod, ali poljoprivrednici ovi koji su radili dobro agrotehniku, uradili zaštite, sve mogu da se nadaju između 3,5 i 4 hiljade kilograma po jutru. I nas iznenadila malo ova pšenica, baš je rano stiglo. Pšenica za sad u principu izgleda dobro, izgledala je mnogo bolje, ali mi ovde u okolini Pančeva nismo dobili nekih 15-20 dana kišu, neku ozbiljnu kišu, tako da vidjet ćemo šta će reći prinos, klasovi postoje, sad koliko su naliveni, to ćemo vidjeti kad uđemo sa kombajnima u njive. Ove godine je pšenica izuzetno poranila i jako nas iznenadila u odnosu na prošlu i prethodne godine. Dve nedelje je ranije skoro stigla. Mi smo ove godine imali ubrzanu proizvodnju čitave sezone. Praktično, mart je bio jako hladan sa snegom, onda smo bukvalno ušli u izuzetnu intenzivnu obradu, pošto je sve kasnilo što se tiče godine, ali godina je na kraju požurila, tako da u poljoprivredi možemo da kažemo slobodno da je pravilo da nema pravila. Ne očekujem ni tu ništa, što da kažem, kao i obično što je bilo i do sada, ja ne očekujem ništa, samo da ne bude i gore, to se još plašim. Da. Cena se zna po običaju, a prinosi kakvi da nam Bog, znači sve zavisi od kiše. S cenom baš nismo, koliko smo čuli, zadovoljni, ako bude tako, ali kod nas cena se zna posle kad predamo, kad bude sve gotovo. To je malo. Za nas nije baš povoljno, ali šta da radimo, tako je. Pšenica se nalazi pred punom zrelošću. Procena prinosa kaže da će ove godine u proseku biti između 6 i 7 tona pšenice po hektaru. Ja očekujem prinose koji će se kretati oko 6,5 tona po hektaru, negde prosek, da kažem između 6, 6,5 tona, što je otprilike prosek višegodišnji na ovim područjima.
ove godine pšenica odradila već sve što je trebala da odradi. Vidim da je u bavaništu već juče skidana jedna sorta, tako da sigurno da će biti ranije. Ječmovi su počeli oko 1. juna da se skidaju, tako da će pšenica sigurno 15 dana ranije da dođe za žetvu. Sve što ne doprinosi nekom normalnom i zdravom razvitku biljke, doprinosi njenom prinosu i kvalitetu. Tako da mislim, pitanje šta ćemo ovrsti ove godine, mislim da će kod mene konkretno to biti korektno, ali šta će ostali, stvarno ne bi sad mogao da prognoziram. Obrađujem 50 hektara, nadamo se uvek najboljem, da nemate nade, ne bi ovaj posao ni radili, ali očekujem prinose za nekih 15 do 20% manje u odnosu na prošlu godinu, upravo zbog te ubrzane sezone, ubrzane ove biologije čitave pšenice. Iako sam očekivao neke rekordne prinose ove godine, mislim da će biti na nekom, recimo, regularnom prinosu kojeg svake godine, to je nekih 7,5 tone po hektaru. To je u rangu za naš teren koji je veoma peskovit, tamo negde 5,5, eventualno uz puno sreće 6 tona po hektaru. To bi bilo, sad, s obzirom na cenu goriva koja nas je ove godine uništila, bukvalno finansijski, neće tu biti nekih velikih ekonomskih efekata. Počelo je već. Pa ovih dana, samo da se ulepša sa drema. Žetva po ovih dana, samo čiji se malo prosuši. Negde je već počelo neke parcele, sad je malo ova kiša malo je omela, ali već jača mi ovo se vrše u veliko, a ovo bi trebalo sad za par dana, ako bude malo veća temperatura. Počela je, ječam je počeo. E sad žito još malo, da se sredi malo pala kiša ovde, da sredi i će počne da radi. Žetu svaki dan očekujemo da krenemo. Danas idemo nešto na ječam da neki još doradimo i tako to, ali tu je, kuca na vrata, neki su već počeli da vrše, mada ne znam kakva je situacija sa vlagom, ali najvratnije će im se malo ovo vreme stabilizuje da će da počne vršitba, da ćemo da vršimo. Koji će prinosi da budu, to ne bude me pitate, to ne znam, dok ne uđe kombaj ništa se ne zna. Za cenu isto me ne pitajte, danas sam razgovarao s jednim otkupljivačem, kaže, počet ćemo da otkupljamo, kaže, za cenu ne pitaj, još se ništa ne zna. Znači, koji do sada. Ja mislim da uobičajeno, kako kažem, da sad ne znam, to je moje mišljenje, sad ne mora znači da je tačno, da. Kreće danas, ako se ne lažemo. Ako i da sunce, mada vidjet ćemo nešto najavljuju sad kiše, da li će to da prikoči, da zagusti, vidjet ćemo od prinosa i svega ostalo. Žetva je počela. Počela je, malo je kiša zaustavila, ja mislim da će danas, sutra se nastavi. Žetva je već trebalo da počne, samo kiša što nas gnjavi malo, pa valjda će biti dobro. Ja se bar nadam tako. Trebala je već da počne, ali zbog ovih vremena još malo kasnije, ali nadamo se bit će sve u redu ako stanu ove kiše. Suša je odradila svoje. Ječam smo vršili, nije taj prinos koji je trebao da bude. Nisu latovi izrasli kako treba. Uljanu repicu danas smo završavamo i trebalo bi sutra krenemo pšenicu. Uljana repica dosta dobro podnela, ali ima svašta. Ima svašta. Bilo je prošle godine jako loše nicanje, bilo suvo, tako da bilo retko, bilo šta ja znam, tako da tu je bilo ređe, tu je bilo i malih prinosa. Nismo još ništa, ali očekujemo bolje, a da li će biti nekako, baš mi ne liči da će biti nešto puno, ali zadovoljni smo, za sad smo zadovoljni, a kad počnu kombajni vidjet ćemo količina koja bude. Pšenice za razliku od ranijih godina ima u velikim količinama, ali to neće omesti ratare kada kombajni uđu u njive i počnu da kose i brzo da završe posao. Pšenice imamo više u odnosu na prethodnu godinu, čak pojedini atar je nezamislivo da ima toliko pšenice. Mi očekujemo, odnosno oko 25.000 hektara je na području koje pokriva Institut Tamiš Pančevo, što se zaista nije dešavalo godinu. Ovog proleća bilo je i bolesti pšenice, ali to su zemljoradnici u hodu prevazišli kvalitetnom zaštitom. Prognozno izveštajna služba vezana za zaštitu bilja je preko savjetodavne službe, poljoprivredne savjetodavne službe Autonomne pokrajine Vojvodine redovno izveštavala poljoprivredne proizvođače što putem medija, što putem poruka
usmenih, znači usmenog zvanja poljoprivrednih proizvođača, o vremenu prskanja preporučenim sredstvima, tako da ono što se možda javljalo kao problem, a mislim da ova godina je bez problema, bilo je na vreme tretirano i ta služba, znači prognozna izveštajna i poljoprivredna savjetodavna zajednički su odradile posao u proleće ove godine. Nakon drugog tretmana, konkretno kod nas na imanju, se pojavila neka bolest na zastavičaru, tako da smo mi kontaktirali ove ljude koji nam prodaju preparate, konkretno kompaniju BASF, i oni su izašli, videli su da to nije u stvari neko fiziološko, da nije ta rđa konkretno bila kod nas. Tako da smo zadovoljni sa korišćenjem tih preparata. Jedan od problema s kojima se sreće ratarstvo jeste taj što se često još uvijek seje nedeklarisano seme, odnosno seme sa tavana, kako ga paori zovu. Razlozi su skupa semenska pšenica, ali rezultati su često pogubni po kvantitet i kvalitet roda. Nepovoljni trendovi koji prate pšenicu su pre svega, znači, ogromna upotreba nedeklarisanog semena. Znači, mi znate da se mi zalažemo da se ta stvar promeni i očekujemo države da će shvatiti kud vodi ovakva vrsta proizvodnje sa anonimnim nepoznatim sortama, sa nepoznatom smešom sorti, dakle kud vodi, već imamo rezultate kada izađemo na svjetsko tržište. Zato bih apelovao na proizvođače da ipak još jednom proračunaju koliko štede time što će sejati svoje seme. Drugo, jedna loša tendencija i neprijatna je da sve više imamo sorata slabije kvaliteta. Pošto kvalitet niko ne plaća, logično je da su se proizvođači opredelili za prinosnije sorte, ne vodeći računa o kvalitetu. Ali i tu je, ja mislim, dolazi polako kraj, jer se očekuje da će za jesenju setvu ministarstvo izaći sa predlogom kako da se poboljša kvalitet pšenice u Srbiji. Razumem i semenske kuće, ali razumem i proizvođače. Trebalo bi da se seje original seme i to je ono što će svaki normalan čovjek da preporuči. Ipak original seme je i pravilno zaprašeno i to su insekticidi, fungicidi koji su stvarni, gde nema podmetanja, gde nije falš. Međutim, moraju semenske kuće da budu svesne da je cena semenske pšenice jako visoka i da značajno utiče na povećanje cena koštanja uopšte u celoj kalkulaciji, tako da morali bi oni malo da povedu računa o tome. Ja sam svestan da svi hoćemo mi da zaradimo, međutim, pogledajte 10-15 godina unazad, koji je odnos bio merkantilne i semenske pšenice, i pogledajte koji je danas, sve će vam biti jasno. Tako da, otprilike, razumem ljude koji pokušavaju sami to da urade. Mislim da uvijek treba da se preopredele za semensku, ali, kažem, opet, nije za osudu. Kakvu godinu očekuju u Banatskom Novom Selu? Konkretno ovde kod nas u Ataru, mi smo imali dovoljno kiše. Možda nije stigla na vreme, ali da kažemo u 12 sati, ne ono 5 do 12, nego u 12 sati. Generalno smo zadovoljni i sa kukuruzom i sa suncokretom. Suncokret, evo sad, počeo je da izbacuje cvet, tako da se nadamo da će biti jedna dobra godina u odnosu na prošlu godinu. Paori o ceni pričaju s dosta skepticizma u glasu, jer nikad cena na tržištu nije ona koja bi im odgovarala. Neka bude na nivou prošle godine, mi ćemo biti zadovoljni. Želje su jedno, ali ukoliko bi cena bila na nivou prošlogodišnje cene u otkupu, koja je bila 18 dinara, tu bi se nekako potkrpili, mada čisto sumnjam. Postao sam u zadnjih par godina popriličan skeptik po pitanju svega toga, ali šta da radimo, da se borimo, moramo. Ja sam iznenađen krajnje i terminske prodaje i vidjet ćemo u žetvi, ali baš sam iznenađen. Mislio sam da će ta cena biti značajno manja, s obzirom da su stvarno pšenice bile u odličnoj formi i da znamo da je dosta više pšenice posejano uopšte na našim poljima. Ja sam mislio da će ta cena biti daleko niža, ali evo, za sad je to korektno, pa vidjet ćemo šta će biti za 10-15 dana. Čim se vreme stabilizuje i kombajni i traktori mogu da uđu u njive, u atarima će biti živo. Jedan od prvih velikih poslova, žetva pšenice, biće završena u relativno kratkom periodu. O organskoj proizvodnji se mnogo priča, međutim, malo je onih koji se bave organskom proizvodnjom. O organskoj proizvodnji kao šansi agrara već smo se naslušali. Te to je šansa za izvoz, te to je šansa za nezaposlene, te to je ovakva pa onakva šansa.
ali i pored brojnih priča o pančevačkom ataru nije se pokrenuo točak organske proizvodnje. Tako i u čitavoj Srbiji. Kuda ide organska proizvodnja, nametnulo nam se kao logično pitanje. Organska proizvodnja svakako ima svoje mesto na tržištu, zato što uvek postoji ciljna grupa potrošača, jeli, koji su zainteresovani za takve proizvode. Organska proizvodnja, pogotovo u Vojvodini, može da ima svoje mesto i mi ćemo i kroz budžet za 2018. godinu prepoznati proizvođača organske hrane, podržati ih da lakše i brže dođu do sertifikacije, da što lakše prođu period konverzije iz konvencionalne u organsku proizvodnju. I treba napomenuti da i sada oni proizvođači koji se bave organskom proizvodnjom lako nalaze svoj put i na međunarodnom i na domaćem tržištu. Kada obiđemo maloprodajne objekte širom Vojvodine, mi vidimo da gotovo svuda sada postoje posebni odeljci u kojima se prodaje organska hrana i vidimo da ja redovno obilazim zato što je i tema mog doktorata na Poljoprivrednom fakultetu upravo tržište organske hrane i zato često obilazim maloprodajne objekte i vidim da vrlo brzo se prodaju. Dakle, postoji ciljna grupa potrošača i kod nas na domaćem tržištu, ali pogotovo na međunarodnom. Značajan izvoz se ostvaruje u zemlje Evropske unije. Dakle, mnogi naši domaći proizvođači izvoze i postoji interesovanje od strane kompanija iz zemalja Evropske unije da organizuju proizvodnju po organskim principima kod nas ovde u Vojvodini i da se sva ta roba izvozi u zemlje Evropske unije. Ja verujem da će poljoprivrednici prepoznati svoj interes, imamo značajne proizvođače i u stočarskoj proizvodnji, kada govorimo o organskom principu poljoprivredne proizvodnje. Ja verujem da ćemo u narednom periodu doživeti jednu ekspanziju, ali ne možemo očekivati da će to biti nešto drastično, ali dovoljno da poljoprivrednici, opet kažem, na malim površinama, a ne želeći da se bave ratarskom proizvodnjom, jer će teško opstati na tržištu, da pređu u organsku proizvodnju, pa nek bude i ratarska, ali organska proizvodnja, da će na taj način uspeti da sačuvaju svoje gazdinstvo, da obezbede sebi egzistenciju i svojoj porodici. I ja verujem da će, pored prelaska na intenzivnu proizvodnju, svakako ići u pravcu organske proizvodnje, jer na malim površinama u organskoj proizvodnji mogu da zaštite svoj ekonomski interes i svoj položaj na tržištu. O šansama u organskoj proizvodnji Nikola Škrbić, direktor Instituta Tamiš, poručuje. Organska proizvodnja se širi u celom svetu. Širi se. Znači, sve više, a šta to u stvari pokazuje, sve više kupaca poljoprivrednih proizvoda brine o svom zdravlju. Dakle, tu brigu pokazuje kroz to da je spreman da plati nešto više, a da bude siguran da je ono što kupuje zdravije od onog drugog, od nečeg drugog. Dakle, opcija, mi imamo nekoliko opcija kao odgovor za te kupce. To je da radimo standardno, ali da vodimo računa o tome da smo u granicama dozvoljenog. Zatim da imamo potpuno kontrolisanu proizvodnju koja podrazumeva takozvani integrisani pristup. Sa integrisani pristup podrazumeva da sve struke koje se bave i sve ono što, da kažem, ulazi u proizvodnju, bude ubalansirano. Da postoji veza između jednog i drugog i da na taj način mi ostvarimo taj kvalitetan proizvod i zaštitu okoline. I treća ili već koja varijanta, jedna od varijanti je i organska proizvodnja. Organska proizvodnja je moguća varijanta. Osnovni problem organske proizvodnje je znanje. Znanje. Da bismo mi postigli neki viši nivo organske proizvodnje, odnosno veću površinu pod organskom proizvodnjom, trebamo da imamo dovoljan broj ljudi koji to znaju. Znači, i nas koji savjetujemo i oni koji to primenjuju. Šta je u stvari, po mom mišljenju, zakočilo čitavu stvar na nekom nivou koji je sad tu negde, da kažem, za sad nije prihvatljiv, treba bude veći. Radi se o tome da su u organsku proizvodnju najčešće ulazili novi proizvođači. Oni koji do sad nisu imali ili su imali jako skromna znanja u poljoprivredi. I oni su se opredelili za organsku proizvodnju. Neki od njih su uspeli, ali da bismo se bavili organskom proizvodnjom, mi moramo da
izuzetno dobro da poznajemo klasičnu proizvodnju, da znamo gde se može i na koji način se može određena operacija izvesti na drugi način, to jest da takav način izvođenja pripada tom, da kažem, prilazu organske proizvodnje. Dakle, mnogo mora da se radi, da se uči da bi mi to proširili. Da bi proširili. Jasna je stvar da mi radimo na tome, ali nismo ni mi sami zadovoljni kojim to intenzitetom ide i očekujemo da bi to bi trebalo da bude jedan od onih programa koji bi eventualno mogao da se poveća, da se proširi, da, jer to je jedan od odgovora za male poljoprivredne proizvođače. Bez obzira na široku lepezu šansi, za sada se samo Zoran Atanacković iz Strepaje ozbiljno bavi organskom proizvodnjom. Sve ostalo je na nivou pokušaja. Za razliku od malinara u zapadnoj Srbiji, Lajos Šmit iz Vojlovice, ove godine nije imao problema sa gradom. Srećom i dobro radi, i dobro proizvodi. Malina svakog dana ide s njegovog malinjaka u komšiluk. Prethodnih dana najaktuelnije pitanje srpskog agrara bili su malinari. Rod spreman, berba u toku, nezadovoljni cenom, obmanuti od hladnjačara, protesti, blokada puteva. Najava pomoći malinarima od najodgovornijih ljudi u Srbiji, ali ne zbog blokada, već razgovorom. Tako je bilo širom Srbije, a kako je stanje kod porodice Šmit u Vojlovici, u čije malinjaku je berba u punom jeku. Sa sad je bilo dobro što se tiče vremena, a što se tiče plasmana maline, to uglavnom tu po komšiluku kome šta treba, a ostatak pravim vino, tako da za sad nemam problema. Lajoš i supruga Ružica proizvode kupinu i malinu skoro dve decenije. Više od 30 ari im je pod ovim voćnim kulturama, uvode nove sorte i ne brinu za plasman, jer što ne prodaju u komšiluku, ide u proizvodnju vina. A reč je o jednim od najboljih proizvođača dezertnih vina u Banatu. Malina je rodila dobro, kupine isto, očekujem dobar rod, za sad među vreme je dobro, zadovoljan sam. Imam nove sorte, novu sortu malina, imam i 4 vrste kupine, ova zadnja sorta je dobra, prošle godine smo već brali, pokazalo se dobro, za sad je izvanredno, lepi krupni plodovi, očekujem puno što se tiče kvaliteta vina, pretpostavljam da će da bude dobro, neku količinu vina od malina već imam, prolazno vreme je dobro, sviđa mi se, nadam se da će da bude opet na nivou. Malina ide bolje, ipak se troši za kolače, slađe je. Kupina je tradicionalno možda za krvnu sliku bolje i za vino i onda pa svako ima svoje ko šta traži. A što se tiče površine, imam negde oko 15-16 ari kupine i imam isto toliko sad skoro maline. Sate i dane Šmitovi provode u malinjaku i kupinjaku. Posao nije ni malo lak, naprotiv. Posao je ko u vinogradu, znači traži roba, ne gospodara, spava među njima. Isplati se ako radiš svojom snagom, znači ja gledam da sve završim u okviru porodice i branje i radove i sve, znači ukućani radimo, najbliža rodbina i onda ima neke matematike. A ako bi sve plaćao i morao da plasiram u hladnjaču sa cenama koji su dali hladnjačari, onda ne bi bilo matematike. Na pitanje da li je protest malinara opravdan, Lajoš je prvi put u posljednjih nekoliko godina dao nerazgovetan odgovor, poput političara, da se ne zameri kolegama, ali ni vlasti. Ne znam trenutnu cenu, pošto ne idem na pijacu, sve što prodam, prodam iz kuće i pravim vino, tako da stvarno ne znam trenutnu cenu, a što se tiče protesta, možda je u redu, ali ne mogu ni oni očekivati da država garantira i otkupljuje. Šta da kažu ostali proizvođači, ako ti se isplati sadi, ako ti se ne isplati, nemoj da sadiš, jer tu su i drugi voćari i sa žitom, sa kukuruzom, znači
ko mene garantuje, tu su frizeri, tu su i druge branše, ne može da čovek očekuje da država sve reši njihove probleme. Mislim, to treba svako da napravi neku računicu. E sad, slažem se da neki ljudi tamo žive od toga i onda celo domaćinstvo zavisi od te zarade, ali ni država nije vrać da i da... E sad, tu je borba tih hladnjačara, oni su, njih je manje, pa se lakše dogovore, pa se možda diktiraju neku otkupnu cenu, pa ucenjuju, pošto je i malina i kupina jako kvarljiva roba, nije ko kukuruz da ga lageruješ ili orah ili badem, pa onda su primorani stavljeni pred svršen čin, jer se brzo kvari. Ali opet, da imaš trojicu, ne možda se dogovoriš, a ne toliko malinara. Ovi sa hladnjačom možda se lakše dogovore, pa onda su složni, a i jedni i drugi su u pravu. Godinama su Šmitovi uvećavali malinjak i kupinjak. Međutim, kako se mladi ne interesuju za ovaj posao, uz malu dozu sete, njima je žao što će stati tu gde su stigli. A da li će stvarno stati, vreme će pokazati. Pa imam kupinjak, pre 17-18 godina smo krenuli. Ja sam tad namerno krenuo sa kupinama da ne bi... Već je tad bio problem sa malinama, pa nisam teo ja da probijam led i da bijem bitke. Do kupine se tu već i zna koliko će da bude i ko koga maltretiraš, da tako kažem. Uvek sam gledao da iz prve ruke prodam, znači i nemam neku količinu za hladnjaču. I posle sam krenuo sa preradom. Najgora varijanta je kad nemaš dalju preradu, pa si primoran da predaš nekom bud zašto. Ja sam odmah gledao da nešto to ili u kompote ili u vino, nekako kao finalni proizvod da ga plasiram, odnosno i za sebe. I onda imam neki elastični meh koji će da amortizuje te udare i probleme. Znači ja mogu da pretvorim u vino i da se ne kvari, znači opet malo da sačekam da dobijem vremenskog prostora. Najverovatnije je da neću, jer sam i sad na granici kidanja i dosta je ovde, spava među njima. Ispade da deca nisu u ovom fazonu i samo žena i ja izvučemo deblji kraj, tako da nam je ovo dovoljno. Inače, Šmitovi godinama osvajaju najčešće prva, ponekad i druga mesta na brojnim vinarijadama i festivalima vina koji se održavaju širom Vojvodine. Rad je uslov za uspeh, a posvećenost poslu je neophodna da bi se ostvarilo željeno. Dobijamo za vinom medalje, pa takav sam po prirodi da ono što radim ili ne radim. Znači, čovek se trudi da bude u tome najbolji. E sad, da li je to dovoljno, stvarno za najbolje ostvareno mesto, nije bitno. Bitno je da si tu među prvima. Sad, da li je neko i onaj drugi je dobar i ja se trudim. I ovde u proizvodnji vina ljudi su već izmislili, zna se šta treba, samo treba poštovati pravila igre i da se približiš onom idealnom. Nikad ne može da bude idealno, ali ako ispoštuješ normative i šta treba tehnološki uraditi, ne možeš mnogo da omanaš. I ja se trudim, bar ono što zavisi od mene, da uradim. Prilikom odlaska iz malinjaka Šmitovih, oni su s komšijama koji im pomažu ostali da beru maline. Uskoro će i kupine. Potom sledi proizvodnja ekstra kvalitetnih voćnih vina u kojima svi uživaju, i mladi i stari, i muškarci i žene, jer ta vina su plod ljubavi prema poslu koju Ružica i Lajoš obavljaju. U nastavku 1062. emisije Jel rodilo, gledat ćete. Kakav je odziv na akciju prikupljenja ambalažnog otpada? Što se tiče Starog Banatskog Brestovca, prezadovoljni smo. Odziv je bio, mogu reći, duplo veći nego prošle godine. Nakon toga bili smo u Omoljici, gde se niko nije pojavio, što je isto kao i prošle godine. Kada će se održati smotra najboljih konja na Starom Tamišu? Manifestacija je planirana za period od 29. juna do 1. jula ove godine.
kako je seljaku danas? Pa, boga mi, od prošle godine jako teško. Udruženje SEHPA, Institut Amiš i lokalna samouprava organizovali su akciju prikupljanja ambalaže od pesticida. Akcija je u Pančevačkom ataru u potpunosti uspela. Protekle sedmice u Pančevačkom, Kovačičkom i Opovačkom ataru organizovana je akcija prikupljanja ambalažnog otpada od pesticida, a u cilju zaštite životne sredine. Akciju sprovode udruženje SEKPA, Institut Amiš i lokalne samouprave. Akcija sakupljanja ambalažnog otpada od sredstava za zaštitu bilja sprovodi se već treću godinu u ovom regionu. Na startu akcije poljoprivrednici Banatskog Brestovca, Starčeva i Dolova odazvali su se apelu jer su se zabrinjavanjem ovog otpada doprinosi zaštiti zdravlja i životne sredine. Za razliku od njih, paori omiljice nisu učestvovali u ovoj akciji, pa čudi da nijedan zemljoradnik iz ovog sela nije učestvovao u prikupljanju ambalažnog otpada od pesticida. Akcija SEKPE ove godine počela je jutros u Banatskom Brestovcu. Što se tiče samog Banatskog Brestovca, prezadovoljni smo, odziv je bio, mogu reći, duplo veći nego prošle godine. Nakon toga bili smo u Omoljici gde se niko nije pojavio, što je isto kao i prošle godine. I evo, sada smo u Staračevu, počelo je odlično. Značaj akcije je višestruk, kako za poljoprivrednike, tako i za meštane brojnih sela u kojima se akcija sprovodi. Značaj ove akcije je ogroman, ljudi verovatno nisu ni svesni, ali radi se o jako opasnom otpadu koji je potrebno da se znači, s njim upravlja na jedan bezbedan i profesionalan način. Tako da apelujemo na sve da sakupljaju ambalažu. Svake godine će biti u ovo vreme organizovano, tako da eto, znaju za ubuduće. Kome trebaju vreće, slobodno mogu da se jave SEKPI, dobit će znači, vreće za prikupljanje ambalažu. Dobro stvar, nemoj se baca po njivama. Zaštita životne sredine, čuvanje okoline. Odlično, znači dobro što je uvedeno ovo, pošto bi ljudi bacali, neće svaku đak da baci, ali bolje da bude ovamo da se reciklira nego da stoji na deponiji po njivama i to bi se potrovo i narod i stoka, bilo šta da je po poljima. Nije značio poljoprivrednika, nije značio za ove ljude, da ne bacam svuda. Da, ovo znači mnogo. Da ovog ljudi bacaju svuda, sve se razmeća, otrove to, ovako se znači, predaši milina. Mislim. A eto, da ne trujemo sredinu, da ne trujemo životnu sredinu, da se to negde reciklira i da se odvaja otrov, da ne bude, da se i mi trujemo uz ovo đubri što svuda bacaju. Pre svega, buđenja svesti kod ljudi za brigom o prirodi, s druge strane, taj materijal, odnosno otpad koji se baca po našim deponijama, trebao bi da se otklanja na neki drugačiji način koji se ovom prilikom i dešava. Prikupljanje ambalaže je generalno dobro, moglo bi možda i bolji odziv da bude, ali s ove strane prvi put u ovoj godini je sasvim ok. Pa predali smo sredstava za prskanje kukuruza i suncokreta. Praznu ambalažu, tu što smo potrošili sredstva i da ne bi bacili. Pa znači uopšte za život u sredinu, sad koliko brine o tome, ne znam ni, ali mi je svoj doprinos dajemo neki koliki je pa sad. Bolje je stanje ovako da se skupi. U selima je za vreme akcije bilo živo. Poljoprivrednici su dolazili sa punim džambo ili drugim vrećama koje su bile pune ambalažnog otpada. Akcija mnogo znači, samo što je slabo to organizovano. Ja mislim da ja sam sticom okolnosti saznao da će da bude da se skuplja ambalaža. Do pre dve godine sam isto predao, bila je akcija, javili su preko udruženja da će biti skupljanje, međutim ove godine, prošle godine, do prošle godine sam duže, ja bio u bolnici, nisam bio to, ali ove godine da nisam saznao Slavka iz Fokusa, Bela ne bi ni znao da skupljamo. Prvu turu, što je bilo pšenice, to sam dao ovim smeće kad su nosili, a sad pošto sam čuo da se nosio sam ambalažu, džambo vreće i skupljao sam. I kad sam čuo da danas, evo da ona sad, mislim da je to dobra stvar za okolinu, za zdravlje, za... Da. Tu svi se borimo da ekologija da bude bolja, da budemo zdravi, a ono od samo mnogo znači kad se to ne upali, ali znamo šta znači kad se upali ambalaža, kad se upali ta plastika, šta to znači za zemljište. To akcija, organizacija sigurno zaštite životne sredine, pa znači da dobijemo zdraviju životnu sredinu, zdraviju klimu, da i tako, to je znači pokrenuto da se svi ambalaže skupljaju, operu i da se ne bacaju koje gde i na deponijama, nego da se taj opasan otpad pretvori pranjem u običan otpad. I samim tim je
možda reciklaža i šta već ide, već ide. Bez obzira što su učestvovali u akciji predaje ambalažnog otpada od pesticida, zemljoradnici ne ističu da je situacija dobra. Akcija je prava stvar, ali i pored toga njive su mesto gde se nalaze brojne flaše i drugi otpad. Pa je loše stanje. Bata se po svuda gde se stigne i... Prikuplja se. Donosio sam i ovih godina kada je to počelo. Treća godina je već sad ovo, tako da, eto, onda će to da se malo više da poprimi veći efekat nego da sada očekujemo. Ja mislim da nije se to ništa ni promenulo, kako je bilo da je tako i sada isto. Pa, sigurno bacaju, ima po polju bacaju, bacaju. Mnogi se nemarni, ja ne mogu da razumem to. Ide kroz selo, ljudi skupljaju smeće, pa vidim da pokupe, ja sam prošli put pšenice stavio, oni su ljudi odneli. Opet drugačije odnesu na jedno mesto, verovatno tamo neko nešto preduzima oko toga, ja ne znam gde se to nosi, ali odnose. Znači ne baca se u polje, ne baca se u kanal, ne baca se po bunarima i šta znam. Mnogo znači. A ovo, da ne pričamo, je prava stvar. A za sada je okej. Okay. Nadali smo se konkretno, ja se nadam malo većem odzivu, ali u suštini zadovoljni smo i treba da budemo zadovoljni. Prošle godine nije bilo ovoliko, ove godine mnogo duplo više, drastično više, ali bit će bolje s godinu u godinu. Paori imaju predloge kako se može rešiti ovaj problem koji je prisutan u srpskom agraru, a kome se ne posvećuje dužna pažnja. Kad bi se ja pitao, ja bi ambalažu vezao za prodavca koji prodaje. Znači o meni ako je prodao, lupam, neku količinu hemije, zadužuje me se od toliko flaša, znači ja sam njemu dužan. Isto ko pivske flaše se vraća u prodavnicu, tako treba vratiti isto prodavcu. Pa prodavac neka razduži tamo od koga uzme. Akcija prikupljanja ambalažnog otpada organizovat će se i u drugim opštinama Južnog Banata u narednom periodu. Balkanski šampionat u vožnji zaprega održava se dva posljednja junska dana i prvi julski dan na Starom Tamišu. Balkanski šampionat u vožnji zaprega održava se prvi put na teritoriji Banata na Starom Tamišu. Pripreme se privode kraju, a u okviru šampionata održit će se tri takmičenja. Manifestacija je planirana za period od 29. juna do 1. jula. Ove godine, za razliku od prethodnika, kada smo imali po jedan dan fijekerijadu, imali kupove, ove godine se održava balkanski šampionat u vožnji zaprega. Imamo par izmena, znači prvi dan se vozi dresura, drugi dan se vozi maraton u dve etape i treći dan se voze čunjevi. Očekujemo veliki broj posetilaca, isto tako i takmičara, kako iz naše države, tako i iz okolnih zemalja. Na takmičenju neće učestvati Ergela Stari Tamiš, ali će organizovati ovu jedinstvenu manifestaciju. Uz međusobnu saradnju, uz puno tolerancije i razumevanje smo došli skoro do kraja, tako da imamo još par finesa, ali verujemo da će sve biti kako treba. Naravno da se spremamo, evo već danima velika organizacija na Starom Tamišu, jer balkanski šampionat se nije održavao u ovom delu naše zemlje, jednostavno ovo je za nas veliki izazov, a mislim da bi to trebalo da bude i za građane Pančeva, a naša Ergela neće učestvovati jer nismo se pripremali, jednostavno za svako takmičenje treba priprema, treba kondicija, tako da mi još nismo dorasli do tog stadijuma, ali smo dorasli da možemo da organizujemo i da dočekamo goste i da napravimo onako kako to stvarno treba da bude. Šta poručuju sa Starog Tamiša Pančevcima? Poručuju im da obavezno dođu na Stari Tamiš 29. juna od 2, 30. juna od 2 i 1. jula od 2 da vide kako to izgleda kada konji jure Starim Tamišem. Poslednjih junskih i 1. julskog dana konji će jezditi Starim Tamišom. Ljubitelji konja imaće šta da vide na ovoj manifestaciji. Kako je seljaku danas? Pa, boga mi, od prošle godine jako teško. Jako teško. Pogotovo, ajde, gde se okrenji član porodice, to je jako teško. Lepo. Lepo, ali teško. Mislim, ja nisam čist seljak. Ja radim malo u državnoj firmi, u Telekomu sam radim već 32-3 godine. Ovo mi je hobi čisto. Sve. I ratarstvo, i voćarstvo, i vinogradarstvo, i stočarstvo, sve.